Naš posao jeste da podignemo sve potencijale, naš posao jeste da ohrabrimo ljude i ovaj današnji sastanak je bio upravo u tome važan da ljudima damo podstrek za sve ono što oni mogu da urade. Ljudi vrlo često se izgube u svim dnevno-političkim temama i nekako odustanu od volje da se bore, od volje da daju svoju neku inicijativu, da žele da budu proaktivni. Naš zadatak je upravo da ih podstaknemo da sve potencijale koje imaju od svojih mikrokompanija i malih firmi do velikih sistema kao što je Tigar, kao što je 1. maj, kao što je strana kompanija Michelin koja je kupila Tigar Tires, tako dalje, da im pomognemo da u okviru opšteg ambijenta nađu svoje mesto i kod nas na domaćem tržištu i u inostranstvu. U tom smislu su ovakvi sastanci izuzetno važni. U tom smislu je važna saradnja sa svim elementima državne uprave unutar regiona pogotovo, jer oni su esencijalna osnovna ćelija međusobnog razvoja. Pirotski okrug ima svoje velike potencijale. Ono što je moje zadovoljstvo bilo danas da primetim čak i u kompanijama kao što je Tigar AD, koja ima ozbiljne probleme sa kreditnim linijama, odnosno sa vraćanjem kredita, da postoji mogućnost da se takvi potencijali pokrenu ponovo i ovo novo rukovodstvo je za prethodnih 11 meseci zaista uradilo ogroman posao. Ako imate 60 miliona gotovo ili ne znam tačan podatak duga koji postoji, a vi uspete da pokrenete proizvodnju gotovo u dve smene i da napravite da deo duga možete da vratite pored svih nedaća koje su vas desile u prethodnom periodu, da čak i fond za razvoj pusti nenaplativa potraživanja, da vam blokira račune, onda je to, treba da se svakako to istaći i reći da to jeste put. Šta je dobro? Pre svega, strana kompanija je uzela jednu profitabilnu firmu i napravila još bolju. Evo imali smo priliku da vidimo u slobodnoj zoni da se proširuju kapaciteti, da će biti još novih radnih mesta. Francuski partneri su jako zadovoljni, imao sam prošle nedelje priliku da u Parizu razgovaram sa njihovim udruženjem industrijalaca i da u pripremi posete naše predsednika organizujem vam poslovni forum i nama ovakvi primeri privatizacije pozitivni, a francuske sve kompanije koje su došle u Srbiju su napravile odlične poteze, jesu primer za dolazak drugih kompanija. Sa druge strane, ono što smo mi mogli da ovde uradimo, a to je zajednički dogovor kako da se problemi koji su od 2009. godine nastali u Tigru da se reše. Dobro je što je novo rukovodstvo došlo, dobro je što su napravljeni novi potezi. Loše je što su je dozvolilo do 2009. do 2012. odnosno 2013. godine se naprave problemi koji su napravljeni. Sa druge strane, imali smo veoma ozbiljan razgovor sa predstavnicima sindikata, upravo u Tigru, koji su zabrinuti za svoju budućnost i na neki način očekuju države pomoć, da država hoće da učestvuje u rešavanju problema i svakako smo dobili uveravanja i generalni direktor je izneo podatak da je pre 10 dana imao prvi razgovor sa ministrom Mirovićem koji je preuzeo funkciju ministra privrede, da je već nakon nekoliko dana usledio novi sastanak, da već od sledeće nedelje su postavljeni zadaci konkretni za rešavanje problema i ono što jeste pozitivno u celoj priči, a to je što se u jednoj novoj dimenziji videla usaglašenost kako sindikata, tako i novog rukovodstva. To jeste pravi put za rešavanje problema. Dakle, nigde u sukobima ne može da bude rešena stvar. To jeste model za sve naše druge kompanije i one u restrukturiranju i one koje imaju problem kao što ima Tigar, koje imaju neke druge stvari. Ali sve kompanije koje imaju tržište, koje mogu na bazi realnog tržišnog poslovanja da opstanu, država je dužna da im pomogne da one nastanu, jer nama jednog momenta je pretila opasnost ne samo da je povećamo nezaposlenost i da se borimo protiv nezaposlenosti koju tekuću imamo, nego je nastao problem, odnosno bila je potencijalna opasnost da kompanije koje rade ostanu bez svojih tržišta i da imamo to povećanje još veće, odnosno još negativnije stvari. Ali na ovakav način, ovo što smo videli u Tigru danas je velika stvar. Imali smo priliku da obiđemo i bar još nekoliko kompanija koje rade ovde, pre svega u tekstilnoj industriji, da vidimo koji je to model, kako mogu da se zaposle radnici. Nama je zato važno da insistiramo i dalje da privredni ambijent u Srbiji bude mnogo bolje organizovan, da bude zaista smanjen broj procedura administrativnih, kako bismo omogućili malim preduzetnicima da otvaraju svoje radnje, da to bude podsticajno, da država učini sve što može sa te strane, da ambijent bude zaista dobar, a na nama je da promovišemo našu zemlju, naše privrednike, da izvezu, da im pomognemo u svim tim stvarima koje su potrebne i isto tako da privučemo strane investitore, da na bazi onoga što je urađeno, kao što je kod vas ovde ili u drugim krajevima u kome su pozitivne privatizacije napredne, da to bude dobar model.